U ponedeljak 11. marta u galeriji Udruženja likovnih umetnika Homolja otvorena je izložba slika Snežane Nikolić. Pre svega, evo, prošle godine smo imali izuzetno uspešnu i zapaženu godinu na polju likovne umetnosti sa velikim brojem izložbi i radionica. Nadam se da ćemo i ove godine da nastavimo tu tradiciju i saradnje sa svim našim kulturnim institucijama, naravno i sa opštinom Žagubica koja je generalni pokrovitelj, sa kulturno-prostornim centrom i sa zavičajnim muzejom iz Žagubice koji je naš stalni saradnik i mi pomažemo njima, oni pomažu nama i pre svega želim i svim onim ljudima koji se ne vide i ne čuju da im se zahvalim. Da bi se sve ovo desilo, ipak je potrebno da se neko angažuje, potrči, a tu obično osim institucija imamo i neke pojedince koji, eto, nekim svojim angažovanjem, radom, pripremom, znanjem, iskustvom, pa i na neki drugi način da pomogu. U svakom slučaju, hvala svima, to je velika stvar i velika čast za nas da u Žagubici imamo priliku da stvaramo i da uživamo u ovakvim kulturnim događajima. Naime, da nadružimo priču. Danas smo se svi okupili ovde zbog naše umetnice Snežane Nikolić. Dobar dan i dobro nam došla u galeriju Uruka, u našu i vašu galeriju. Dobar dan. Naime, ja ću malo da zadržim vašu pažnju. Snežana Nikolić je na kulturnoj sceni Homolja prisutna skoro 20 godina. Kroz ceo taj njen razvojni put, sticam okolnosti, ja i moji saradnici i određeni broj institucija imali smo prilike da zajedno uživamo na tom razvojnom putu, a i u određenim trenucima da u određenim delima vidimo šta je to što je naša Snežana dostigla. Ono što je meni jako značajno, Zdravko Vučinić, neću vam čitati kritiku, podelit ću vam posle toga kataloge, je napisao jednu vrlo afirmativnu kritiku, ali moram priznati da je ta kritika nešto što zaista oslikava rad i stvaralaštvo naše Snežane Nikolić. S početka je naravno ona krenula lagano dok se osmelila, dok je, da kažemo, i sebi na neki način pružila neko zadovoljstvo, stekla samopouzdanje, naravno od nekih realističnih tema, od pejzaža, od nekih drugih kompozicija, da bi se evo na ovoj izložbi Snežana Nikolić pojavila skoro sva u apstrakciji. Što je nama posebna čast i zadovoljstvo, ova apstrakcija nije nimalo jednostavna i nije nimalo dokučiva, ali kao što vidite, u svakoj od ovih slika, ako se dovoljno dobro zagledamo, možemo da uživamo u njenom koloritu, kompoziciji, znači u dinamici na koje na njoj ima u odnosu onih mirnih i onih uzburkanih površina, ali pre svega ono što prija oku i što pruža neki lep i prijatan osjećaj. Dobar dan i dobrodošli. Ovo je moja druga samostalna izložba. Ovog puta sam uradila nešto drugačije od prve izložbe. Ovo je malo više igra, boja, pokreta. Nadam se da će vam se svidjeti. Ja sam uživala, uživajte vi. Dobro mi došli. Dobar dan i od mene. U ime Zavičajnog muzeja Homolja u Žagubici, koji je suorganizator ove predivne izložbe, želim svima da poželim dobrodošlicu i nadam se da ćete uživati u ovoj, po meni, fantastičnoj izložbi i ovom prilikom bih čestitao Sneži na ovako lepim slikama i kao što je i sama rekla, ovo je njena druga samostalna izložba. Prvoj nisam prisustvovao, ali evo prisustvujem drugoj i kao što je i sama rekla, to sam i ja pomislio, igra bojama. I to je baš jeste tako. Zato su ove slike tako vesele i lepe. Šta je bitno da napomenem? Što je Sneža u svojoj biografiji koju ćete pročitati ovde u ovom katalogu i rekla da su njena najveća inspiracija njene dve ćerke. Znači, inspiracija je ljubav. Zato svima želim da svima bude inspiracija ljubav, jer ljubav je u svima nama, ljubav je svuda oko nas i zato treba da širimo ljubav i zato treba ljubav da nam bude najveća inspiracija, jer iz ljubavi onda proističu ovako lepe slike i nadam se da će Sneža da nastavi sa ovakvim slikama i da će da nastavi da uživa u svojim ćerkama koje će u budućnosti biti još veća inspiracija i još veća podrška.
Kao što je gospodin Todorović i napomenuo malo pre, u katalogu imate kritiku koju je napisao gospodin Zdravko Vučinić i koju u potpunosti opisuje i ovu izložbu, ali i Snežin dugogodišnji rad. Sneža je učestvovala na nekoliko kolektivnih izložbi, imala je nekoliko samostalnih izložbi i ja ovom prilikom čestitam na tome, jer je ona jedan od predvodnika umetničkog stvaralaštva i svih umetnika ovde kod nas u Homolju. Ja ću vam samo pročitati jedan pasus iz ove kritike koji baš opisuje ovaj Snežin rad i sve ove njene slike koje mi danas možemo da pogledamo na ovoj izložbi. U slikama Snežane Nikolić sve se odvija kroz kontekst bogatih, vizuelno raznolikih obeležja, što se smeštaju u domen uopštenih, neki put razuđenih, ništa manje stilizovanih masa, koji ističu iz duha poetskog realizma. Pored ljubavi, tu je i poetski realizam i meni je stvarno drago što sam imao priliku da prisustvujem današnjoj izložbi i što imam priliku da svečano proglasim otvorenu izložbu i da svima vama poželim da uživate u razgledanju ove izložbe i nadam se da je ovo samo jedno u nizu od budućih izložbi koje će Snežana Nikolić u narednim godinama uraditi, a nadam se da će sledeća izložba biti u Galeriji Zavičajnog muzeja Homolja u Žagubici. Još jednom proglašavam izložbu otvorenom i Snežan čestitam. Hvala svima. Snežana Nikolić je hrabro uskočila u apstrakciju i vidnom zainteresovanošću posetilaca uspela u tome. Njenu izložbu možete pogledati u Galeriji udruženja likovnih umetnika Homolja u Žagubici.